Počela je sezona kupanja na otvorenom bazenu u Pančevu. Građani se uveliko relaksiraju pored bazena, ali u kupanju najviše uživaju najmlađi. Nekim Pančevcima je ovo samo priprema za letovanje, a neki će celo leto provesti na pančevačkom bazenu. Dežurni spasilaca bazena kaže da su uslovi za rad bolji nego prošlih godina i da se oni trude da sve bude u najboljem redu. Situacija je dosta bolja nego ranijih godina. Uložena su neka sredstva na bazenu, kao što možete da primetite, plastificirano je dno, tu su novi startni blokovi, uslovi za rad su dosta bolji, temperature vode je dosta bolje nego prošlih godina. Što se samog kupališta tiče, mogu da primetim da su kupači dosta svesniji nego prethodnih godina, znači mnogo više pažnje obraćaju na druge ljude u bazenu. Spasioci se trude da urade preventivu što se tiče mlađeg stanovništva. Ogradili smo plići deo kupališta, tako ne bi mogli stariji kupači da ometaju mlađe populacije tokom kupanja. U tom delu će biti strogo zabranjeno skakanje, unošenje lopte ili bilo kakvi drugi vid lošeg ponašanja. Pančevci su jedva čekali da počne sezona kupanja na otvorenom bazenu, jer kako kažu, tu se uvek lepo provedu. Voda je prilično dobra, na tuši je naravno hladna, ali uvek dobro dođe ovo rashlađenje malo. Koliko često dolaziš u letnji trening? Pa svako jutro treniram vaterpolo, tako da svako jutro, svako veče na trening i to je to. Malo i ostajem sa drugarima posle, jedno dva sata, malo basket i to je to. Pa baš je dobro, super je vreme, ekstra, ono, sve dobro, voda, nije ni toliko hladno, baš je dobro. Super, baš je lepo vreme, super se provodi sa drugaricama i tako. Pa lepo je, toplo je, ima puno omladine i tako. Kakva je voda? Pa uglavnom, mislim, toplo je u početku, ali posle dužeg vremena bude hladno. Radno vreme bazena, kao i cene karata, godinama nisu menjani. Bazen će i ove godine biti otvoren od 10 do 18 sati za građanstvo, nakon čega je rezervisan za treninge sportskih klubova. Cena ulaznica za odrasle je 150 dinara, za decu do 10 godina je 105 dinara, a za najmlađe do 5 godina ulaz je besplatan.